Ça se parle pas. Co ještě jiné, se to už nevím, jde málo lebo. Matice. Kusíme prvně pohotovku, jebať. Stavně to. Jaké tačky se koně, mora mít celé noče. Ako si papir ili maramice ili nešto, ako si koristio? Ne znam, ja sam. Vidi Snežku. Bog. Boj. A? Boj nju. Haos. Pa dobro, to klasika, pa što? Ma da. Pa što? A ti bi to bitno. Koja nije, pa što? Gledam kad mogu ti pričam što je to pa... Što ovo ne? Dobre. Ovo je ona infrared. Koliko je sad? 7.25. 7.25. Pa dobro, te počinje kad? 12, ovaj nekako. 1.5, 12, ovaj. Ovo ti je ova gospodica zaspala. Koja? Da, ova koja. Popista. O kome pričaš? Pa ne znam koga si mislila. Ali da? Ako priča, ona normalna. Ne. Uopšte mi htio gađati. Kako se sam ugladio da nađu neku? Manu. Ona ima. Ja, makis. Ko sam ti jedna kravata? Ovo su obi tako vruće. No, kinje, no ispod ovo kaj vruće, nemoj me se za... Što? Ispod ovo ćebe taj vruće. Zato nikom nije vruće bez tebe, druže. No? Pa nije nikome bez tebe vruće. Samo meni? Samo tebe. Svi se pokrije. Posjećaš me sad na jednu devojku. Tato imam te, na primjer, roku kad pogledaš moju njegovu i tako neke stvari, ali na primjer, tako, no, taj dio oči, to na majku.
samo smeješ. Makice. Nešto si mi sumnje. Što je sa smijenim? Smijenim se smijenim, ne? Naravno. Dragulje smeješ. Kako meriš? Da. Makica. Mala makica. Što, od tebe? Ne od mene, nego večeras. Što? Pa dobro, što? Omako. Ovo se pričao s Marko, Marko nije okej okay, ovo, skroz. Ne. Nego je nešto kao na kao natraka. Ovo što nisi ti nisugi bio. Da je cijelo. A da. Da. Kako si, vidi, imaš ti to po sripi. Šta mi to pričaš? Volim mi. Volim me za to. Volim. Za to kosu. Tako je. Kad si to uradila? Isto imala bojku? Da. Ide na tuši rajzu. Ide zaspredilo. Kako? Ne znači, tuši rajzu, ide zaspredilo. Ako ja se neću da spavim. To radim malo ovaj prozor, brate, što mi je mnogo vrući. Slađo, ljubavi, ne ti teško da otvoriš prozor ovaj malo. Ima. Ali na kipu, ono. Ali, čekaj da vidi kako sam. Ovo mi razlom pa glavi. Nemo vas, neće se bojati. To je to na kipu. Eto, hvala mi, pa vidi ništa. Tako se sad smrznemo sve. To će svi da se smrznemo. Pošto? Ja onda se smrznem. Svi spavi vidi po grazi preko glavu. I da će biti mnogo vruće. Prevruće. Sviđa ti sad će peca. Da sam je rekao za vatru. Isti, makica. Šalim se, pošto... Gdje si ti putao? Ja, tako zašto. Samo se smeš. Kako si namazan, Marko? Meniš je Markica. Ovo je prizor. Vidje anđelo. Vidje anđelo, molim. Ne,